nastavimo program dalje. U najavi smo pomenuli vrlo zanimljivu temu. Govorili smo i govorit ćemo, tačnije najavili smo da ćemo govoriti o parfemima. Sa čovjekom i momkom koga znaju na mrežama kao Viktora, ja ću dodati prezime, Viktor Mihajlović je parfemski ekspert, konsultant. Kaže da je najpopularniji parfemski influencer na domaćem govornom području. On pomaže svojoj publici da otkrije nove parfeme i poveća parfemsku kolekciju. Ima 43.000 pratilaca na YouTube-u, skoro 16.000 na Instagramu i više od 20.000 pratilaca na Facebooku. Večeras je sa nama u studiju i krećemo na putovanje kroz čaroliju, mirisa. Znao sam, Viktore, si došao već tamo kod vrata. Ovo je pravo da ti kažem dobroveče. Dobroveče i dobroveče vašim gledalcima. Da, to je, mislim, možda i najbolji uvod da ljudi osete kada se neko pojavi. Pomenuo sam, naravno, to u afirmativnom kontekstu. Ne ništa loše, ali možda pre nego što pređemo na bilo šta, možda to mi sad inicira jedno pitanje. To je ona mera parfema, jačina, intenzitet, da ne pređe u neku kontraproduktivnost. Doduše, da, to jeste moguće. Jako je važno u situaciji odabrati koliko parfema naneti. Međutim, eto, ja imam tu slobodu da budem izuzetak od svega toga iz prostog razloga jer ja ne delim vizit kartice. Kada ljudi mene osete, to je moja vizit karta, oni znaju da je čovek parfem došao tu. Tako da iz tog razloga, da, ja imam slobodu da stavim prosto malo više jer opet ne delim vizit kartice. Šta to znači čovjek parfem? Ajde, kako si došao do toga? Pa, shvatio sam da je možda bolji način da umjesto da se predstavljam Ode Viktor, što inače, ajde da kažem, nastavak od Ode Toilet kao parfemska voda, Ode Parfum, Ode Toilet, toaletna voda, Ode Parfum, parfemska voda, i kao Ode Viktor, kao Viktor voda i tako dalje. Međutim, ljudi misle kad čuju u Srbiji Ode Viktor, kao, a, Ode. Ode Viktor. I ja sam shvatio, i jedna drugarica mi je rekla, ej, pa čovječe, kad bi čovjek parfem mogu da priča, to bi bio ti, ti si čovjek parfem. Rekao, ok, usvaja se, bit ću čovjek parfem. Dobro, to je onako sad advertising priča, da dođemo direktno do konzumenta, ovo je kratko i na najbolji način, ali zanima me, u stvari možemo ovako da dodamo jednu reprezentativniju notu i zvanje, to je konsultant za parfeme, a? Pa da, često se dešava da ljudi kada biraju parfem, oni odu u parfimeriju i oni negde osete da kada im prodavac u parfimeriji preporučuje parfeme, to je obično nešto što je njim u interesu da se proda i onda oni to predstavlja kao, e, ovo je za vas najbolje i često se dešava da to ne bude slučaj. I povučeni takvim iskustvom, ljudi imaju potrebu da to pronađu negde van. I igrom slučaja, ja sam odlučio da svoje iskustvo, pošto sam zaista opsednut parfemima, da uzmem i da to podelim sa drugim ljudima svoje otkriće i kažem, ej, ovaj parfem radi sjajno u ovakvim situacijama, recimo čak i za ženske parfeme, iako ja nosim muške parfeme i tako dalje, ali kažem, ej, osetio sam devojci ovakav, ovaj parfem, on je fantastičan, nosite ga u ovakvim situacijama i ima vaš muškarac da odlepi za vama. I onda sam počeo delim ta iskustva i da se vidi, ej, čekaj, pa dobro, on se razume, ajde, pošto se ti razumeš, ajde mi ti reci kakav je ovaj parfem, šta misliš o ovom parfemu ili koji bi mi preporučio da kupim parfem i tako me stalo na Instagramu pitaju i tako dalje. Imam na hiljade i hiljade poruke na koje ne stižem da odgovorim, a to jeste, eto, imam tri parfema, koji mi sledeći savjetuješ da kupim, šta misliš o ovom parfemu, dobio sam ga na poklon, da li misliš da je dobar, da ga zamenim, da ga vratim i tako dalje i u neku ruku mi vršimo parfemske konsultacije na tu temu. Pazi, mislim da je vrlo, na tankom sam onako tlu, vrlo je teško po meni, zaista, i u svo poznavanje i objašnjenje, ovo što sam na početku rekao, samo da potvrdim, vrlo prijatno mirišeš i ti i sve ovo što si doneo, da ne bude zabune. Naravno. Ali i teo bih da dodam to zaista uz dužno uvažavanje pojedinim prodavačicama parfema, da ne samo da ne pomognu, nego gotovo na granici iritacije, da se okreneš i da odeš koliko su ili nezainteresovane, ili ne poznaju, ili kažu neku ručenicu koja te odalje uopšte od prodavnice, a kamoli od parfema. Dakle, nisu na pomoći pojedine ili većina. Kako ti možeš da pomogneš? I s jedne strane, i s druge strane, vidim da već ta priča i ove brojke o kojima smo govorili, pa ne mogu da kažem da je zanimanje, ali već nešto blisko tome. U neku ruku i jeste. Ono što je meni iskreno neverovatno, da je, opet kada pogledamo tu cifru od 43.000 pratilaca na YouTube-u, koja je najveća od svih ostalih, ne bih osetio i ne bi čovjek smatrao da će mene sad svaki put kada izađem iz kuće da me neko zaustavi, da me pita da se slikamo ili tako dalje. To se očekuje za ljude koji imaju 500
700.000 pratilaca, prosto smatram da je tako. Međutim, ja sam shvatio da mene broj ljudi koji me prati nije jedini broj ljudi koji me gleda. Da mene gleda mnogo veći broj ljudi, što opet opravdava to da bukvalno gde god da se nađem, čak i u Srbiji, neko dođe i priđe mi i da pričamo, što opet za mene neočekivano, imajući u vidu ove cifre, ali eto da, to jeste veliko. Na koji način mogu da im pomognem? Pa prosto, moja kolekcija parfema broji preko 300 trenutno, i muških i ženskih. Naravno, imam više muških jer sam muškarac, njih nosim, ali ženske naravno testiram jer ima potreba, žene isto žele da čuju, nema ko da im kaže koji su parfemi dobri. I opet, ja to svoje iskustvo uzimam i delim preko YouTube klipova, preko eto, Instagram objava, prosto eto, znači konkretno na Instagramu često uzmem i kažem, danas sam nosio ovaj parfem, imao sam ovakvu reakciju. Tako da eto, ljudi to prate i samim tim formiraju šta bi želeli da probaju u parfimeriji i na taj način se inspirišu i istražuju parfemski svet i na kraju krajeva grade kolekciju. Ono što je nevjerojatno, recimo, da ljudi koji me prate, uglavnom svi muškarci imaju preko 30 parfema u kolekciji, a krenuli su samo sa jednim i onda su izgradili parfemsku kolekciju od recimo 20-30. Evo, skoro sam bio kod automehaničara i tu igrom slučaja dečko koji je bio postavljen da popravlja auto je moj pratilac i pozdravljamo se kao Viktore, kaže, znam te, evo, imam kolekciju 40 parfema, svaka čast. Evo, čoveč, nevjerojatno, tako da eto. Koliko ljudi u Srbiji koriste parfeme? Znači, otprilike svako koristi jedan parfem. Znači, ne postoji osoba koja nema bar jedan parfem. E sad, ova grupa ljudi koji mene prati, koja se svakim danom sve više i više širi, oni uče, ok, treba mi parfem za ovu priliku, treba mi parfem za ovo godišnje dobe i tako dalje. Međutim, svako mora da izabere jedan parfem. I sad kad razmišlja, ok, ja razumem, recimo, kad mi dođe neki majstor da mi popravlja klimu i tako da uvijek pitam, kao, šta koristiš, imaš neki parfem? Da, koristim jedan parfem. E sad, kada neko potroši taj parfem i kupuje novi, svako treba da razmisli, kao, čekaj, šta je bilo, na šta bi, kad imam jedan parfem, zašto najviše vredi potrošiti novac? I onda tu opet dolazi u smislu, u smislu, treba mi parfem za određene, sada to da pravimo komparaciju kao garderoba ili kao obuća ili treba mi za neku određenu priliku da bude univerzalni, da bude namenski ili... Postoji univerzalni i namenski parfem i naravno univerzalni parfem može da radi u svakoj situaciji dobro, ali pojedinačni parfemi iz određene situacije u određenim situacijama za koje su namenjeni mogu da rade fantastično. Toliko... A znači tu ide vrsta ovoj saveta. Treba mi parfem za ovaj sastanak sa devojkom. Jeste. Treba mi za poslovni sastanak. I tako dalje, a? Apsolutno. I zaista po mirisnim notama, znači naš mozak reaguje na određene mirisne note i određene stimuluse na različiti način. I samim tim, kada mi pogodimo situaciju i određenu mirisnu notu, to prosto izaziva jak utisak. I opet, kako bih rekao, kao i odeća. Znači, prosto treba se prikladno obući za tu situaciju i samim tim najbolje ostavljamo utisak. I ajde sad da kažemo, primjera radi, treba nam parfem, idemo na razgovor za posao. Najbolji parfem koji bi bilo dobro da izaberemo jeste onaj koji je svež i ukoliko je muškarac u pitanju, da je u pitanju drvenasti parfem. Jer, na primjer, da odemo sada sa nekim parfemom za koji bi se moglo reći da je za clubbing, što znači da je sladak, začinjen, oštar, prosto to bi bilo kao da smo se obukli za žurku i došli na parfem, na razgovor za posao. Samim tim, kad izaberemo parfem muževan, kao što recimo neki parfem sa notom vetivera, konkretno vetiver jeste drvenasta trava koja ima prizvuk zemlje, što naravno uopšte, znači, ne miriše loše, nego baš naprotiv miriše autoritativno i imam iskustvo da kada stavim taj parfem da me ljudi ozbiljnije posmatraju, kada bismo izabrali recimo takav parfem, da, super, i recimo imam, što je zanimljivo, postoji čak parfemi koji toliko autoritativno mirišu da ih ja zovem, ovi parfeme stavite kad idete da tražite povišicu plate. I zaista to je moguće. Tako je, eto. Daj nam neki za 20% da vidimo, da pregovaramo ovaj... Posle emisije ćemo da rešimo. A dobro, da li može, to znači da može da pomogne, može i da našteti, ako pomoš? Apsolutno, opet kažem, znači kada bismo došli na razgovor za posao sa nekim slatkim parfemom koji je namenjen za, recimo, za klub i tako dalje, jer opet, kada smo mi u klubu, tu imamo šta? Imamo znoj, imamo dim i tako dalje, okruženi smo svime time, to mora da bude jako. I običan parfem koji bi, recimo, bio super za posao, prosto ne bi imao šanse da se probije u celom tom okruženju, tako da tu moramo da biramo oštre, jake i slatke, ali opet, ako bismo to nosili na poslu, prosto ljudima je bilo odbojno i tako dalje. Također, postoji parfemi za specijalne prilike koji su isto specifični, drugačiji, i sad ako bismo to stavili svaki dan, prosto bi upadali ljudima u oči nepotrebno. A zima, leto?
Da, apsolutno, opet, znači kada bismo... Mislim, godišnje doba vremena. Da, izuzetno je važno da uklopimo, jer opet, recimo, kada bismo stavili sada sladak parfem na kožu letiku, kao sada, na primer, ono što bi videli jeste da bi taj parfem dodatno usladio, jer kada slatki parfemi reaguju sa suncem, oni se dodatno uslade i izgube trajnost, dok zimi mogu da traju 12 sati. Tako da, recimo, slatki parfemi leti traju katastrofa. Dok oštri i citrusni parfemi leti traju bez ikakvog problema, jer nema šta tu da usladi. Znači, oni su i dalje oštri konstantno i ne postoji problem sa tim. E sad si otvorio tu jednu priču da ono kao prepo, ovaj parfem na svakom drugom drugačije miriše i taj izraz kako pominjujete. Pa jeste, naša koža, svačija koža drugačije miriše, jer ona zavisi, njen miris zavisi od toga kako se mi hranimo u principu. I sad, naša koža, ajde da kažemo, izbacuje štetne sastojke iz našeg organizma kroz svoju površinu. E sad, u zavisnosti, ako se recimo hranimo zdravo, naša koža ima mnogo lepše da miriše, samim tim parfem ima da ima mnogo lepšu notu. Meni se recimo dešavalo da neki parfem za koji znam da se savršeno prijatno miriše, da recimo neki pratilac kupi to i kaže, Viktore, meni ovo miriše katastrofa. I onda ja pitam, pa dobro, kao, šta radiš? Pa kaže, bavim se dosta, nemam vremena da jedem kuvanu, recimo jedem fast food i pušim cigarete. I sad, kako je njemu da kažem da je to do njegove kože, ne do parfema? On misli da je do parfema. Tako da, to je to. Svača koža drugačije miriše. Dobro, teško je to njima reći. Nekad je onako na granici i kulturnog. Apsolutno. Ajde da vidimo šta ova tvoja potvrda da svako ima bar neki parfem, da vidimo šta naši sugrađani kažu, da li vole parfeme, da li u njihovom budžetu ima mesta za njih. I ostalo, Milica Damjanović je napravila jednu zanimljivu anketu, da pogledamo. E pa Darko, kažu da je još drevni Egipat bio prapostojbina parfema. Ja ne znam da li se tvoj sagovornik slaže sa tim, to jest da li je to tačno, međutim onda se odatle ta želja za mirisom lepim proširila i na ostatak sveta. Mi smo ovde naše građane pitali koliko njima znači to da lepo mirišu. Da, ulažem u parfeme, volim da lepo mirišem. Pa takođe, sve što je on rekao, tako i ja. Pa ono, znaš, volim da mirišem lepo i sve to, ali sad da je neophodno, ne, ni uopšte. Lepo mirišu jednostavno, to je to, volim, osjećam se lepo. Pa volim komplimente koje dobijaš kad lepo mirišeš i onda se osjećaš bolje i sigurnije. Pa meni jeste iskreno da lepo mirišem i da svi ostali primete da ja lepo mirišem. Izgleda da naša nacija voli parfeme, a sad to koje mirisne note oni biraju za sebe, to je već na njima. Eto toliko. Darko? Dobro, hvala Milici. Naravno, i njoj da kažemo ako zaškripi, tu si, ali tako, Viktor, ako treba neki savjet. Apsolutno, dostupan. Dobro što si i doneo ovde večeras. Pa da. Je li to preporuka, šta je aktuelno, bliži se jesen ili... Tako je, bliži se jesen i najlepša doba za ljubitelje parfema iz prostog razloga jer tu možemo da snosimo i začinjene i sveže parfeme, dok za godišnja ostala doba malo teže. Tako da, eto, konkretno ovde, recimo, donosim jedan specifičan miris koji pretpostavljam da bi vama bilo interesantno da pomirišete, koji, recimo, ima notu viskija u sebi, što je jako specifično i... O, to će se nekome baš dopasti. Deldoše, sad neko bi pomislio, pa čekaj, to će mirisati kao da sam ja bio u nekom provodu, da sam malo preterao sa pićem, međutim, baš naprotiv... Ti se mi nemoj da diraš, ostavi ga tu. Aha. Da, zato što smo baš sad naumili da ga snimimo, da se vidi krupno, a ti možeš da nam kažeš rečima o čemu se radi. Pa, znači, vidi se čak i ovo po čepu da se sastoji od plute, koji, naravno, služi za zatvaranje alkoholnih boca i zaista, eto, jedan od parfema koji je trenutno jako interesantan i koji verujem da će ljudi kada budu probali i videli u parfimerijama biti oduševljeni da probaju. Dakle, podseća malo na miris viskija, sam te tako razumio? Tako je, tako je. Dobro, to je super fora. Mislim, mada možda bude ovako i nezgodno da nemate alibi kod žene, kaže, opet si pio, ne, bre, kupio sam najaktualni parfum. Dobro, a ovo u sredini? Konkretno, ovo u sredini jeste parfum koji se više ne proizvodi, on više predstavlja kombinaciju puderastog i začinjenog. Sad neko bi rekao, čekaj, čovječe, muškarac donosi puderast parfum, nema smisla. Međutim, evo, kada bi čovjek testirao, a kao što ja jesam, žene obožavaju miris šminke, logično, i sad na neki čudan način vole da to osete i na muškarcu. Neka lampica se upali kod njih. Apsolutno, tako da iz tog razloga, recimo, parfum koji inače miriše na žensku šminku, kod žena u romantičnom kontekstu fantastično radi.
Da. Dobro, i ovo treće? I treći parfem koji sam donao jeste parfem koji je, ajde kažemo, zaista da parfemski eksperte koji se samo može naći u Švajcarskoj i nigde drugde. I on miriše na miris pustinje. Sad, neko bi rekao, čoveče, da li je praktično da ti želiš da mirišeš na pesak i na vanilu i tako dalje, ali zapravo kada to čovek uradi, kada želi da se istakne, ovakvi umetnički parfemi jesu način da to uradi. Dobro, e sada, postoji ovaj priča o tome, odnosno kao pravilo upotrebe, koliko se puta nanosi, kako se nanosi. Naravno, zavisi od situacije u kojoj se nađemo i opet, znači, da li je u pitanju noćni izlazak, gde bi zaista trebalo više da nanosimo parfem, ili kada je u pitanju posao, kada zaista manje je više u tom kontekstu. Tako da, recimo, najbolji način gde bi svako trebalo da nanose parfem jeste konkretno, znači, ne na vrat, nego na ključne kosti, jer opet na vratu imamo lojne žlezde koje prave maltene izolaciju između naše kože i parfema i samim tim ne traje toliko dugo, dok, recimo, za podjednako dobro prokrvljen deo kod naše ključne kosti. Tako da na taj način tu je... Znači ona priča iza uha otpada? Ili pa jeste. Evo, recimo igrom slučaja, baš kad sam bio na sajmu parfema u Milanu, jedan od najvećih parfimera na svetu mi je pokazao, kaže, uzmi prst, stavi ga iz uveta 30 sekundi i onda uzmi na papir i obriši. I vidjet ćeš koliko je to zapravo masno i zaista to pravi izolaciju, tako da naša koža ne može se veri sa parfemom, nego imamo tu izolaciju od, ali kažemo, te prirodne masti koje naše... Kako je bilo? Pominjao si taj sajam, šta? Da, da, pa to je neverovatno. Znači, to je u Milanu, se pravi za svetski nivo, u smislu svi ljudi iz sveta koji prave parfeme se stvore u Milanu u jednom velikom izložbenom prostoru i donose svoje najnovije parfeme i to je, nažalost, samo otvoreno za distributere, prodavce i novinar. Ja sam tamo išao kao novinar, izveštavao 2 godine za redom. Tako da, eto, tamo može zaista apsolutno svašta da se proba i iskustvo da ti možeš da probaš na 190 štandova svaki po 10 parfema, to stvarno, eto, čovjek mora da voli parfema. E, sad tu čekam na toj krivini. Kažu da kad probaš drugi, treći, posle više ništa ne osjećaš, sve isto je. Jel to stoji? Apsolutno stoji. I ono što zaista može da pomogne jeste kada se mirišu zrnca kafe. Takođe, ako imamo tkaninu, naša odeća koja nije parfimisana ili tako dalje, takođe kada tu udahnemo, takođe možemo da resetujemo naš nos, ali zaista normalan čovjek može 3 do 4 parfema maksimalno. Zaista svaki put kada mi neko dođe u kući ko nije u parfemskom svetu, on samo toliko može da proba. Ja imam želju da mu pokažem, jer kad vidi onaj zid od 300 parfema, želi da proba, ali kaže ja više ništa ne osjećam. Tako da to zaista u principu jeste kao mišić. Znači svaki dan kada čovjek, ja sam išao u parfimeriju i trenirao svoj nos i vremenom sam došao do toga da mogu da mirišem neograničeno. Dobro, neko ima zamerku da mu parfem traje kratko. Kako da traje duže? E sad, to može da bude objektivno istina, a može da bude i subjektivno, jer subjektivno znači da se naš nos navikao. Često žene imaju taj problem da kažu da se naparfemišu i kosu i sve kompletno i onda kaže, jo, pa ja moj parfem ne osjećam. Zašto? Zašto se naš nos navikao na taj stimulus i to se zove mirisni zamor, odnosno anozmija. I onda, da bi, prosto tako mi funkcioniše naš organizam, da bi smo mogli nešto drugo da osetimo u našem okruženju, naš mozak isključuje taj stimulus mirisni koji je trenutno ovde jak, prosto da bi smo mogli da osetimo nešto drugo. I on ga ugasi, za nas ne postoji, ali objektivno, gde god da prođe ta devojka, ostavlja mirisni trag iza sebe. Tako da, u slučaju da je to subjektivno, to je taj slučaj. A s druge strane, ako je objektivno parfem slabo trajan, nanesite ga na odeću i onda će mnogo duže trajati, ili ako ste žena na kosu ili muškarci na grudi, u slučaju da imate maljave grudi, radi kao šarm. Dobro. E sad, za kraj priče, volao bih da možda i sugerišem, a ovo i ti da mi odgovoriš, cela ta priča, ok, prirodno je, ti se time baviš, zaista si ozbiljno u toj materiji, pa da imaš toliki broj parfema. E sad, da li ovde postoji opasnost da ljudi ogreznu u neku devijantnost i krenu da kupuju parfeme ko pomahnitali ako im ne treba, ili još gore, na što bih želeo da ukažem, ako nisu platežno toliko moćni, onda daju prioritet tome u odnosu na neke važnije i namirnice i sredstva od vitalnog interesa. Naravno, znači ja kažem, parfem je za mene najbitnija sporedna stvar na svetu, ali opet, naravno, čovjek treba prvo da bude kompletan i stabilan, parfem je samo nadogradnja. Parfem ne može, i to stalno naglašavam ljudima, ne može parfem da zameni vašu ličnost i to da imate zdravu higijenu.
parfem je samo ta nadogradnja koja može vrlo lako da napravi razliku. Inače, igrom slučaja se dešavalo da gde god odem po Srbiji, recimo, sretne me neki muškarac sa ženom i kaže, jao, Viktore, drago mi je da sam te napokon upoznao, žena hoće da me ubije, ja stalno po cijel dan gledam tvoje klipove na YouTube-u i stalno kad čuje tvoj glas, ono, zna da ću ja da potrošim neki novac na parfem i tako dalje, i ta onda žena uzme i kaže, kao, dobro, da, istina je. Tako da, često se dešava kad ljudi shvate moć parfema, da onda ne mogu da prestanu sa kupovinom, ali opet kažem, naravno, to ne treba da bude... Čekaj, to znači da sad ako dođe neki mačo dasa, da postoji parfem, mislim, mačo dasa, nisam sad ovoga puta rekao u afirmativnom smislu, ne želim nikoga da uvredim, da je malo sirovi. Da li parfem može da ga ublaži i obratno, ako neko manjka muževnosti, da to može da nadomesti parfem, pa, opet, da stvori sliku malo. Vidi, može jako malo, ali opet presudno je ono što mi jesmo. I da li po tome biraš parfem? Tu lupam, sad vidiš čovjeka kako izgleda, ti imaš 2 metra, 100 kilo, ne jaš sad ti da staviš... Apsolutno, a najbolje po temperamentu. Znači, to meni može da pomogne slika kada radim parfemske konsultacije kao poklon nekoj osobi, ali opet temperament jeste ono što je ključno i naravno koje parfeme koristi do tada. Kada ja budem znao koji parfem koristi do tada i prosto kakav mu je temperament, kako se nosi, mogu da pogodim parfem bez ikakvog problema. Dobro. Moram da priznam da bi ponekad voleo da si ti u onoj radnji umjesto i drugih prodavačica, lakše bi rešili stvar, ali i ovako ljudi mogu to da saznaju. Hvala ti, Viktore, sve najbolje ti želim. Hvala puno. Ovo je bio naš gost, čovek parfem, kako sebe predstavlja...